Bogata sportska, zatim i muzička karijera obeležili su značajan deo života Zejnila Zeka Kaltaka. Danas, u godinama kojih ima, kako nam je rekao, živi sam, ali je srećan. Nedostaju mu jedino prijatelji koje je život rasejao po svetu, a za ostalo se sasvim dobro snalazi. Pa što se tiče sam što živim, ništa mi ne fali, sve mi je super. Fali mi društvo koje je otišlo iz Priboja i to je to. Bavio sam se fudbalom, pa 70. godina me je izabrao Bora Kostić za podmladak koji je u to vreme vodio fudbalski klub FAP. Nakon toga sam igrao par godina u podmladku, prešao sam u prvi tim i do vojske, otišao sam u vojsku, vratio se. Imao sam jednu nezgodnu sa jednim mojim prijateljom, Erkom Hamzić, koji sam polomio nogu i to mi je bilo jedan najteži trenutak u mom životu. Prešao sam, napustio sam FAP, igrao sam par godina za Poljester i tu sam završio sa fudbalom. Kraj sa fudbalom značio i početak bavljenja muzikom i angažmanom u Duvačkom orkestru, gde su pored Zeka nastupale brojne tadašnje pribojske legende. To je vreme pribojskog prosperiteta, gde su druženje i zabave bili sinonimi gradskog života, a od ondašnjeg entuzijazma ostale su uspomene. Sve mi nedostaje iz tog perioda. Prvo, drugovi. Imao sam prijatelja pet, koji su svi pet otišli iz Priboja. Baš iskreni prijatelji, među njima je doktor Vladimir Špica, doktor Đurović Miodrag, direktor kliničkog centra u Podgorici, Vladimir je načelnik hirurgije u Zemunu, doktor Naziv Čolaković koji je u Bihaću i još par drugih. Kako provodite danas vreme? U mladosti i te kako aktivni. A danas? Tužno. Tužno. Mm-hmm. Pa eto, jedno, život se svodi, ustane se. Hajde, ono, obave se ti kućni poslovi, izađem, prošetam, svratim sa prijateljima na kafu, na večer, krug, dva i to je sve. Iako kućne poslove obavlja sam, ponekad koristi i usluge koje pruža udruženje Ženski glas Priboj, za koje ima samo reči hvale, jer je mnogo onih kojima je pomoć zaista potrebna. Mislim, sve najbolje i ko je to osmislio, ja mu čestitam. I treba da se podrži i da nastave sa radom. Šta možete poručiti svim onim ljudima koji strepe pred godinama, pred samoćom, pred izazovima? Pa da se ne predavaju, da idu samo napred i da misle unapred, to je to. Zekov osmeh upotpunit ćemo citatom Leonarda da Vincija, koji za život kaže da je život jednostavna stvar. Činiš neke stvari i u većini ne uspeš. Neke uspevaju pa radiš više od onoga što uspeva. Ukoliko baš dobro uspe, ostali te kopiraju. Tada ti počinješ raditi nešto drugo. Trik je u činjenju drugačijih stvari.